Dokumentacija o Luki Bojoviću, njegovim saradnicima sprema se za Španiju. Neophodno je prevesti više od 1700 strana dokumenata. Tu su optužnice i presude srpskih sudova, rešenje o upućivanju na izdržavanje kazni, kao i još niz dokaza na osnovu koji će španski sud odlučivati da li postoji osnovanost zahteva za izručenje. Izuzetno je važno da ta dokumentacija bude potpuna, jer prema Konvenciji Saveta Evrope ne možete goniti lice za ona krivična dela koju niste zahtevali u samom zahtevu za izručenje. Prema tome mora biti sveobuhvatno i obuhvatiti sva dela za koje se goni i za koje se sumnjači, da bi oni pred našim organima mogli da odgovaraju za sve onaj veliki broj ubistava i da snose odgovornost za sva krivična dela koja su učinile. Kada dobije obimnu dokumentaciju iz Beograda, španski sud ima godinu dana da odluči o zahtevu, jer toliko po Konvenciji Saveta Evrope može da traje ekstradicioni pritvor. A prve stranice svog policijskog dosijea Luka Bojović je počeo da ispisuje još 1994. godine, kada je u beogradskom kafiću Trozubac ranio Mihajla Divca, tada 24-godišnjeg kriminalca sa Novog Beograda. U filmu Vidimo se u Čitulji, Divac priča o tom obračunu. On je mene pogledao i ja sam naš reagovao na to je što mene pogledao i ja sam jedan provokator, neko pogleda. I onda sam ustao i krenuo njemu, onda ustao on, ja sam napravio 2-3 koraka, jedan put sa mene, sam 4-5 metara. Jedan metak, onda sam dalje krenuo, po stomak ima. I drugi je spogodio u stomak i ruk, kroz ruku i kroz stomak je prošao. Drugi, ja sam malo ima skrenuo na bok. Ja sam dalje posle prvog metka išao na njega, znaš. I ta sam isto rekao, da nabit će se tu toko u tupe i to, razumiješ. Bojović se posle toga obračuna povukao u središte Arkanove dobrovoljačke garde u Erdutu i u beogradskom podzemlju se za njega jedno vreme nije čulo, dok je Divac ubijen nekoliko meseci kasnije. Posle Arkanovog ubistva 2000. godine, Luka Bojović je učvrstio svoje veze sa Miloradom Ulemekom, koga je znao sa ratišta, da bi nakon njegovog odlaska u zatvor preuzeo ostatke zemunskog klana.